Šta radiš, bre, svete? Dobro jutro. Samo zdravo. Prijatno. I ja sam sad. Lepo doručkovala. Vi se ovde zabavljate, a mene ne zovete u provod. Ja čujem da ovde vrlo zabavno dok ja doručkujem. Kako ćemo drugačije? Zoran je, vidi, čovek koji u Američkim državama je pola života proveo. Gledamo ovo što se dešava po Americi. Ni da plačemo jer se smijemo. Izabrali smo da se smijemo jer ne možemo drugačije. A vidi, ono što bih hteo da ti kažem, a i kad spavam malo duže ujutru, znaš, bolje sam raspoložen. Izgleda ono, kad smo zajedno ono, ujutru, mi tu lepo se ispričamo i ti meni podigneš energiju, ali ja sam sad došao na brifom, vidio, možemo sada ima da sve to krenemo naopako. I ja sam spremna i to sam baš onako fino pripremljena za ovu temu. Ne znam, Zoran mi deluje nešto, onako skupio se. Da li je... Ne, hvala vam samo Milica da mi priznate šta ste pričali u mom odsustvu, hoću da znam. Milica Zavetnica misliš, a? A ne, nju sam sanjala, to sam pričala. Zajedno sa Draganom Ivo Čičevićem, kako položemo pismen iz matematike, zamisli kod Dragana Ivo Čičevića i ja ne znam da nacrtam krivo eksponencijalne funkcije, parabolu. I ja ne znam, ona zna. I ja šta ću da uradim, ja kao da izađem u WC da malo prepiše, međutim, skapiram da sam zaboravila telefon u učionici i ništa. I tu se probudim. Ali sva sam se preznojila. Kako ona mogla da zna, ja da ne znam. Ne bi ti kod Dragana na ispitivanju nije zgodno, iskreno, ali dobro. Vučićević bio ispitivač, šta će to da... Ko zna šta će to da znači? Imam ja neke snove, ali ne bi da delim sad. Bili su nezgodni, ali isto zanimljivi. U svakom slučaju, snovi nam nešto govore, nešto se dešava, dinamika neka. Neka dinamika će biti opasna sad posle izbora. Šta će biti 2. juna, vidjet ćemo. Kažu da treba ukinuti ovu izbornu tišinu. Ja se slažem sa tim u potpunosti. Imam zemalja u kojima su i ukinuto, ne i u Americi, ukinuto u Velikoj Britaniji, Švajcarskoj, Kipru, u mnogim zemljama, da kažem, ne postoje, jer je prosto to otrcana više sada priča kada postoje, izlično je zato što postoje društvene mreže koje ne jenjavaju. Vidi, ja se ne bavim partijskim tim stvarima, ali znam da naši građani nepogrešivo umeju da prepoznaju tendencije, odnosno šta je ono što njima odgovara, što je potrebno Srbiji i što vraća dostojanstvo Srbiji. Tako da ja neću se baviti dnevnom politikom. Svako je slobodan da glasa u Srbiji kako želi, ali mislim da mi idemo pravim putem i da će se to sutra verifikovati, pa šta da radim, ja ne mogu... Ali ono što mene onako negde plaši je izjava Takera Carlsona koji kaže Donalda Trumpa će ubiti da se ne bi vratio u Belu kuću i to je danas naslovna strana dnevnog lista Informer. Nekadašnjem američkom lideru Donaldu Trumpu pre te 4 godine zatvora, pošto je proglašen krivim zvanično za zataškavanje veze sa pornom zvezdom Stormy Daniels, sudija, tužilac i većina porotnika su iz demokratske stranke aktualnog šefa Bele kuće Joea Bidena, pa se veruje da on stoji iza kontraverzne ove presude. Šta čeka Trumpa? Novčana kazna, zatvor ili sakupljanje smeća u metrou? Kako će onda upotrebi ovo što mu se sada događa u životu? Mnogi bi ova presuda definitivno zaustavila, ali njemu je definitivno ovo neko pogonsko gorivo, čini mi se, za kampanju. Ovo pre svega predstavlja jedno opadanje sistema vrednosti Sjedinjenih Država. Znate, da devalvirate sudstvo na ovaj način, brutalno, i da sve to što radite u kontinuitetu pripremate do izbora, pa da to bude deo vaše kampanje, pa da onda vi kao branite pravosuđe i, ne znam, sistem, niko nije nedodirljiv, pa nikad u Americi nijedan predsjednik nije odgovarao. Pa pogledajte oko Bajdena šta se sve dešavalo i na kraju Hunter Biden 1.600.000 dolara poreza nije platio, nikom ništa. Govorim, do kog nivoa sve ta zloupotreba i politikanstvo ide danas u Sjedinjenim Državama, to je stvarno bruka. Da me neko pitao pre 10 godina šta mislim, šta je moguće u Sjedinjenim Državama, ja bih rekao, ti nisi normalan. Pa čekaj, ljudi moji, pa to je svetionik bio slobode, pravde, prava i tako. Ovo sad,
Ovo je samo sačuvaj svoju guzu na stolici, pa nema veze šta će da bude oko tebe. Neka Biden večno bude pre, nek se uvoštani u onoj funkciji, nema veze što pola zna, pola ne zna stvari, ali je važno da je on na čelu i da brani oligarhiju u korupciji. Ovo je nikada teža i ozbiljnija korupcija s moje tačke gledišta u američkim državama. Velika zloupotreba vlasti, velika korupcija i ne zasniva se. Pogledajte samo koliko destabilizacije na globalnom nivou da bi oni sačuvali svoje pozicije. Čekajte, ljudi moji, pa sve pred trećim svjetskim ratom. Pa to do juče Trump ni jedan rat nije pokrenuo. I ja sada verujem o Bajdenu i toj administraciji bilo šta. Govorim, do apsurda dovedena jedna i globalna situacija i unutrašnja. Nikada gora administracija u svim američkim državama nego što je, s moje tačke gledešte, ograđujem se, ne znam, kolega Milosavljević, on je i bio u Americi, on će možda imati neke dodatne uvide, siguran sam. Ali ja onako, kao neko ko sa strane posmatra analitički, ja sam preneražen nivom opadanja svih vrednosti, Zorana. Evo, ja ću da pogledam da nekako dešifrujem šta se tu zapravo dešava, da ne gledamo samo Bajdena i Trumpa. Dakle, ovdje udario sistem na sistem. Dakle, onaj sistem koji je decenijama, znači, formiran, pokuša da preživi. Dalje neko drugi tu sa strane republikanaca isto bi jednostavno bili ovako ponašanja. Dakle, ovdje je jednostavno jedna ozbiljna borba unutrašnja, opično kažem, ta tajna politika se vodi i koristi se sve. Znači, sve je sada dopušteno. Nikada podeljenije društvo u Americi nije bilo nego u ovom trenutku. Vidite, kada vi govorite o mogućnosti da, uzet ćemo primjer, pristalica Trumpa, i oni koji su za Trumpa i oni koji su protiv Trumpa naglašavaju da je moguće doći do građanskog rata. Dakle, vidite šta je sve tu moguće. Dakle, ovo ništa nije novo što ste rekli za pokušaj atentata na način trovanja. Bilo je tih, da kažemo, situacija, mi znamo u istoriji, a ovo je već jedan duži period. Zorane, Jovana nije rekla trovanje, ali je trovanje ono što smo čuli iz Amerike. Da se stvarno? Da, pa, evo, sad ćemo... Evo, pa, suviš informacija, da, ne, zato kažem samo da razjasnimo. To je odlično znači, što je... Znači, vide atentata putem trovanja. Pa, pazite. Da, vidi, vrlo zanimljivo. Izvijem se, samo kratko ću. Kad bi ti napravio atentat očigledan, to bi izazvalo dodatnu agresiju. Da misliš šta bi se u Teksasu, kako bi se ponašali. Znači, vi njihovog kandidata gledate da ubijete. Ne samo da ga one sposobite da izađe na izbore, nego da ga eliminišite iz trke jer nemate drugog izbora. A ovako tiho, praktično, i onda možda proglasiš kao što je parozbolos, pa mator čovjek, pa šta da radimo, eto, umire se i tako. Izvinjam se, Zoran. Ne. Samo probam da zamisli, došli su do analize u Trumpovom štabu da u stvari najveća pretnja mu preti otrovanja. Eto, to je. I to dolazi iz Trumpovog štaba kao jedan od izazova s kojim se suočavaju ovih dana. Eto, to o tome priča. Dakle, da nastavimo. Sistem udara na sistem. Vidimo šta se tu dešava, evo, sa suđenjem. Znači, ide se paralelno. Suđenje. Znači, vidimo da te optužnice po svim osnovama su ga okrivili, onda vidimo glavne aktere koji tu to podržavaju, čak vidimo i glumce, čuli ste za De Nira i ostatak tih, kada kažemo, ekipe. A s druge strane vidimo još nešto, to je da oni deluju, kao što sam rekao, paralelno na smanjivanju koliko mogu popularnosti. Dakle, ono što oni predstavljaju medijima, a nećemo znati do kraja, pazite, tek će biti. Znači, ovdje će biti nikad tesnija trka izazivača, ako mogu da kažem, Trumpa prema Bajdenu. To će jednostavno odlučivati određeni, da kažem, mali broj glasova. Mislim da će to tako biti. Nadamo se da do trenutka 5. novembra neće biti nekih većih tragedija. Zašto to kažem? Ako budu procenili da ovaj drugi sistem, govorim za Trumpa, je nadomak pobjede. Nemojte misliti da ne može da se tu jednostavno sistemski pokrene neka veća katastrofa. Mislim na ratove, mislim na ovo sad što govorimo, pokušaj, ali kažem, nekog fizičkog delovanja prema licu. Dakle, bit će veoma prljavo, a s druge strane vidimo kakva je tu borba. Biden ima ozbiljnih problema. Dakle, ja govorim ta dva i migracija, pa onda imamo, vidite, granica dole je nikad prozornija, dakle, ljudi se plaše, ulaze u unutrašnjost Amerike, dolaze čak gore do Čikaga, kad sam bio,
jednostavno opterećuju finansijski sistem. Dosta tih imigranata zapravo ne znam više šta će ljudi sa njima. Poreski obaveznici. Pa pazite, Amerikanci se odmah bune kad ide iz njihovog džepa, kad mora da plaća nekoga koji je tu došao na taj način. Inflacija, znači ide dva i imigracija, inflacija i imamo takođe znači taj problem gde jednostavno Amerika sa ta nivo standarda, recimo gorivo je tamo koliko malo jače od 2 dolara, znači to je galon 3 koliko 86 litara, dakle nikad nije bio skupe. Rezerve se sada koriste američke, koje većinom nisu korišćene, znači oni su uvek koristili gorivo zapravo iz drugih delova sveta, sad su oni to, Biden je to dozvolio da se koristi kako bi se smirilo stanovništvo. S druge strane vidimo dosta tih negodovanja na univerzitetskim kampusima. Samo da podsjetim, možda naši gledalci ne znaju, ali jedna od većih katastrofa je bila na Kent State u Ohaju, znači za vreme Vijetnamskog rata, kad su studenti štrajkovali. Tu je došlo do fatalnih slučaja. Plašim se takvih situacija. Dakle, ima jedna neizvesnost i, kao što sam rekao, da se ne ponavljam, sistem jedna protiv druga će koristiti sve što je u mogućnosti da eliminiše one protivnike. E sad, evo, za šta je Trump kriv? On je kriv jer je preko svog tadašnjeg advokata Cohena pred predsjednički izbor u Americi 2016. platio Stormy Daniels, čije pravo ime je Stephanie Clifford, da ćuti o njihovoj seks aferi. Ona se navodno dogodila 2006. godine, dakle, ni cijela 4 meseca nakon što je Trumpova supruga Melania rodila njihovog sina Barona. Prema navodima tužioca, Trump je preko Cohena, koji je protiv bivšeg predsjednika Amerike svedočio na sudu, dao 130.000 dolara ovoj ženi, Stormy Daniels, i taj novac u poslovnim knjigama proknjižio kao troškove za advokata, kako bi cijelu stvar prikrio da ne bi naškodilo njegovoj kampanji. To je neverovatna situacija. Znači, povod cele te priče je u stvari nešto što je samo moguće... On tvrdi da je to namešteno slučaj. Naravno da je... Čekaj, pa ko pre 20 godina? Prvo ona sad se setila, pa kaže, slikali su se negde i ona koristi i kaže, ne samo da je bilo tu seksualnih odnosa, nego on nasilan bio. On je neko ko je kao, ne znam, šteo na silu da je obljubi. Zamisli, prostitutka koja... Trumpa svaka žena je uvek želela. Vidi, on sada je 80 godina, pa mnogi bi rekli, kaže, vidi ga kakav frajer. A zamisli kakav je bio pre 20 godina. Čekaj, pa da li treba nešto pričati? A ona, za Boga, nju hteo na silu Trump. I to je sve... Ali bio je dobar baje, sad je malo. Pakovano, vidi, pakovano je bilo da se u stvari ugrozi njegova pozicija pred izbore u 2016. Da bi predupredili to, oni su razmišljali u štabu šta da rade i kaže, vidi, neko je platio da to radi, daj da je platimo da to ne radi. I gledali su način šta da rade, to vam pameti. Znači, prvo Trump ima Melaniju, sad on se bavi sa nekom kurveštijom, ajde tako da kažem, nemoj da mi zamere gledalce. Jeste tako. Pa je zvega. Zabavljao se čovjek u slobodno vrijeme, šta, verujem da je Melania Trump svetska žena. Ma ne, a čekaj, ma ne treba Trumpu, pa sad će mu ta, vidi, pa pogledaj kakve je i bila i šta. On je čovjek imao lepotice, ceo Miss Univerzum tamo, on je sponzorisao i tako da je. On sad se bavio sa nekom potrošenom koja ne zna... Ne, pa baš jeste kurveštija. Pa ne, mislim, to nije objektivno, nego je nekako se ona našla u njegovom okruženju, bila, slikala se, on nije, on je narodski čovjek. Znaš ti moj Jovanizam, pored kurve vrediš koliko i ona. Za sve muškarce koji se razmišljaju ovih dana po tom principu. Pa ne znam, teško mi je da sad to protumaj, objasnit ćeš mi posle. A vrediš onoliko koliko i ona. A da, misliš, uniziš se. Pored kurve vrediš koliko i ona. Slažem se s tobom. Jovanizam je kristalno jasno. Ne, ne, to je bravo. Sad ti odredi sam sebi svoju cenu, u zavisnosti koliko ona vredi. A naravno. Dva dinara. Pa čekaj, ti kažem, i sad to, i od toga prave čitavu aferu. Onda utvrđuju da je u stvari on platio, a Cohena su preobratili, advokata njegovo koji je priznao to, i automatski su ušli u jednu sferu, ajde sad da ga krpimo za 130.000 evra. Trump koji je
u jednom trenutku 900 miliona bio zadužen. Pa je milijarde zaradio poslije, tako da je govorio. A šta je za njega 130.000 evra? Pa to sam tada kažem. To je jemu džeparac mogao da da. Prikrio je, zamisli, prikrio je. Ovo je 1.600.000 nije prikrio Bajdenov sin, ali ovdje, ovo je, vidi, velika dramatika. I treba ga osuditi još kad bi mogli u zatvor da ga strpaju. Sve zbog seksa. Imamo jedan dobro objašnjenje. Sećate se... Ma ne. A možda nije bio seks. Ma ne bre, Jovana, ne bre. Nekako mi je stvarno nije njegov tip. Ma kakvi, pa to je mnogo mi je prosto izgleda. Mislim da je pogrešna karta na kojoj se igra. Sjetite se samo ostrva bluda. Ko je sve tamo bio? Pa ja ću odmah da dam odgovor na to. Rafi. Dakle, to su... Za Weinsteina pričaš. Šta za njega? Pa i za druge demokrate koji su bili na tom ostrvu. Ima ceo spisak tajnih koji su, mnogi su ljudi stradali, izgubili su život, da ne govorim sad o tome koje se tu... Koja je to bolest. I tako dalje, tako dalje. Da, ali vidi, to su ti ovi Hillary i ovaj Bill i cijela ekipa tamo umreženi. Cijela ekipa koju sam gledao... Sve do 30 godina. To znamo danas što se događa, znaš, kao ne zna koji je pol. Ja gledam šta se promoviš na televizijama, ne zna koji je pol i kao to je u redu, znaš, ovo što rade u javnosti. Rekla bih jednu rečenicu koju ne smijem da izgovorim na televiziji. Nemoj, ajde, pusti, ne moramo da predstavljamo. Šta je suština? Suština je ovdje... Baci bombu i budi precizan za neke. Definitivno, neću reći ko. Šta je suština ovdje? To da uradi. Da se situacija u Sjedinjenim Državama toliko zahuktava i da sve ovo što će se koristiti, mislim da prosto, kako se približava novembar, samo da ostane mir. Jer plašim se onoga, ako budu stvarno vidjeli da će doći do promjene sistema i svega ostalog, da se ne... i da jednostavno ode to u totalno pogrešnom smeru, da Evropa se zapali do kralja, jer je fitilje su postavljeni. A posljednja odluka Bajdena je u stvari u tom smeru. Samo je potrebno da se potpali situacija i da jednostavno krene u tom pravcu. Evo, mene, ali Taker Carlson ne bi provizorno tek tako iznosio ove tvrdnje da može da bude ubijen. Jer evo ti što je tačno rekao za Trumpa. Kaže, on će pobediti na predsjedničkim izborima ako prethodno ne bude ubijen, rekao je Carlson, dodajući da presuda Trumpa označava kraj najprevednijeg pravoslovnog sistema na svetu. On je presudu objasnio rečima uvezite treći svet, postanite treći svet. To je ono što smo upravo videli. Pa vidite, sve ono što se desilo, a podsjetimo se ponovo, sjećate se u Mar-a-Lago ako smo upali u rezidenciju na Floridi? Da, da, da. Pa ako smo pokupili... Papire one. Da, povelja dokumenta. Pa ko će imati uvedu povelja dokumenta ako neće predsjednik? E sada, da li je on to navodno izneo, pa je stavio dole, pa su oni to našli, da se ne govorimo u tom pravcu, pa onda da je uticao na neizborni rezultat pomoću nekih drugih stranih zemalja. Ali njega je pošteni Biden je pronašao da je Trump kriminalac, vidi, to je sad najnovije. To su sve... Poštena porodica Biden. To su sve elementi koji se koriste sada. Ko ima jači napad i jače oružje jedno protiv drugog, da jednostavno napravi tu eliminaciju. Pa vidite i ovo, nikad u istoriji od 1920. godine je ovaj socijalista koji se kandidao za predsjednika, koji je dobio, mislim, jače od milion glasova. Dakle, nikada se nije desilo ovakav slučaj, ovaj presedan. Dakle, ovdje se vidi šta se vidi. Vidi se zapravo, tako je, vidi se problem u američkom društvu. I podele. Kada vi podele, kada vi morate da idete na to da hapsite kandidata, sve to mogu da se reši odmah u trenutku ako su imali sumnje. Znači, ne radiš kad se čovjek kandiduje. Trump kaže, nevin sam, borim se do kraja. Pa da. I vi šaljete poruku u svetu sljedećem i naravno drugim građanima da... koliko niste za određenu frakciju, sistem. Dakle, zamislite šta može da se desi tek vama. Porno zvezda postala pravednica. Zakon dozvoljava da Trump položi predsjedničku zakletvu čak iz ćelije. Pa može, to je za Ustavu. Ma ne, da se razumije. Mislim, pazite. Neće ste od toga doći. To ne može da dođe. Prvo, on ima pravo žalbe. To je najniži sud, maltene, u Sjedinjenim Američkim Državama. Jeste to dramatično sve. Ali taj sud, on mora do federalnog nivoa, može da se žali. Pa ima pomilovanje, ali ne može zato što demokrate... E, znaš šta je, on nije ubio čoveka, nije ostao dužan porez, nije ništa nešto što je, da kažem, smrtni greh u Americi. Ovo čak ispadne i dobar... To ste u pravu, zato što igraju suviše rizično.
kao što je i zadnji put, sećate se kad su krenuli... Ali seks je već devastiran u tim političkim kampanjama, to smo 500 puta gledali već. Trump je dobio prednost zbog takvog ponašanja. Ono što je radio koji ima seksualnu aferu. Trump je dobio prednost. Znači, ovdje mislim da igraju veoma rizično na taj deo, jer može upravo suprotni efekt kada se desi da bude još popularniji. I drugo, apsolutno, kad su ovdje seksualne afere u pitanju, sad malo doktor show biznisa nešto da prokomentariše, to uvek na kraju ispadne dobro za onog kojeg napadaju. Sve zvezde koje su bile, da kažem, u žiži zbog neke seksualne afere su profitirale posle toga. Bilo da su pevačice, bilo da su glumice, jeste njima bilo teško, bilo da su političari. Uvek na kraju posle seksualne afere profitira ona o kojem se pričalo. Svaka pevačica koja imala seksualnu aferu postala je mega zvezda posle toga. Ne samo Severina, imali smo i Teute Irović i svašta ovde kod nas, da ne pričam i kod nas, i neki političari su oko toga isto imali, bile priče. Ali hoću da kažem da igranje je to, igranje preko seksa protiv nekoga je pogrešno. Ajde, da im mama srpskog show biznisa to kaže. Opet delite društvo. To je pogrešno. Ne samo ali to. Ali to ti nije negativno. Na kraju uvek izvučeš pozitivno. Jona, nije on, nije on ostao da nije platio porez ili ubio čoveka ili ne daj Bože da je pedofil. Ne. Vidi, narod ti ne prašta samo dve stvari. Da si pedofil, znači to su strašne stvari, to narod ne podnosi. I druga stvar je da si lopov. Ne, narod na prvom mjestu lopove, nasilnike i pedofile ne voli. Ali lopove na prvom mjestu. Ako si lopov, to ne mogu da ti oprosti. Ali ovdje kažu da je Trump... Narodne, što je normalno. Da, kažu da je Trump tradicionalan po pitanju opredeljenja, tako da... Pa jeste. Heteroseksualno, pa to, možda mu je to mana neka, znam danas viš pa kako... Pa ne, ja kažem podjela u narodu, ali od druga strana kaže on je bar tradicionalan, pa mu tu nekako daju... Ne, da se razumijem jednu stvar. Ovo je jedan vrlo delikatan trenutak poslije američke države, ali i ceo svet. Ovdje se ne radi samo o zloupotrebi pozicija i pokušaju da se... Kad vidi Trumpa, on sam kaže Trump, kaže, kad meni ovo mogu da urade, koji ima, što kaže, koga hoćeš advokata, koji ima i novca i svega, znači nema i ugled, čak je bio predsjednik Amerike čovjek, nijedan rat nije pokrenuo, nikad bolja ekonomija, i COVID su onda ubacili u igru da bi ga da bi urušili. Pa su avionima nosili džakove, Jovana. To je džakove za glasanje, helikopteri, to je samo svi za Bajdena. A sveđaš se ono za Crnca koji, za policiju, kad je bilo da je policajac prebio... Sećam se, prebio... Black Lives Matter, da. Pa su oni upotrebljeni, pa vidi. Pa pogledaj što je sve urađeno. Pa su onda, znači, 2-3 dana se glasalo. Nikad u svim američkim državama to nije bio slučaj. Što kaže afroamerikanac, pošto znaš, ako kažeš crnac, on nije društveno prihvatljiv. To je kao kad kažeš Rom i Ciganin. Ja kažem, ja najviše volim Rome, to znate. Afroamerikanac. Za mene kaže da imam cigansku dušu, ali Ciganin kad kažeš, to je, ono ima dušu. Mlađa populacija afroamerikanaca, Latina, su prešli sad na Trumpovu stranu. Normalno. I da je Biden, mislim, napravio tu jednu opet rizičnu jedan potez, i to ne znam šta mu je trebao u ovom trenutku, da je naredio porazivanje milijardera. Direktno je gađao Trumpove milijardere, znači ih negdje oko 1000. Pazite, milijarderi će uvek da nađu način kako da sakriju novac. Preći će na neku drugu državu. Dakle, i tu može i tekako da izgubi mnogo, misleći da će da dobije ovamo na radničkoj klasi, međutim, to se nije pokazalo, jer radnička klasa je opet za Trumpa negde 65%. Pa ne, oni gledaju sad. Veoma nekako... Ali ja sam počeo o delikatnoj, ti pričaš isto o delikatnoj situaciji kad je u pitanju, kad su u pitanju sve američke države. Ali šta se dešava, ljudi moji, sa svetom? Pogledajte, Biden je spreman da upali ceo svet. Pa evo, posljednje sad odluke su baš u tom smeru. Ima još 5 mjeseci do izbora, 6. Znači, to je ogromno vreme za stvaranje jednog haosa na globalnom nivou. Pa ovo dozvoljavanje da balističkim raketama unutar Rusije pogađate ciljeve, kobajagi, to će Ukrajinci da rade. Pa koje su te posade koje vladaju tim sofisticiranim oružjima ako nisu američki ili nemački? Ovo je, Dene, već ozbiljno zagrevanje. Ozbiljno zagrevanje. Evo, Švedska, šta se dešava, već vidim Belgija. Tako reći, pale se mašine i ja sam to govorio pre godinu dana, ali da ne bi pravili paniku unutar građanstva, boga mi. Zato sam i malo pre rekao, nisam slučajno rekao, oni svakodnevno, sad će i nedeljno vršiti analize ukoliko je da sistem ne može da se zadrži, ovo drugo vrlo lako može da eskalira i da krenu
Samo je pitanje, Jovana, ovog trenutka, da li će Rusija reagovati onako kako je obećavala, odnosno kako bi zahtevala ova situacija od nje, a to znači neutralisati sve te, što kaže, mogućnosti. Evo, zvaničnici su, boga mi, vrlo oštri, evo, Medvedev, ne samo on, Peskov, pa evo su ovi drugi. A kaže, evo, rat je neizbežan, kaže u svojoj kolumni Dragan Vučićević, kaže, zapad istog uveliko se gledaju preko Nišana i jednima i drugima prihvatljiva je samo totalna pobjeda, reč mir je zabranjena. Svaki poziv na razum se proglašava izdajom. Ali pogledaj, ja izvinjam se, sad hoću ovo da iskombinujem. Pogledajte vi Kurtijevo ponašanje ovih dana. Pa, dodatno nasilje. Dodatno nasilje koje se uvodi i iritira srpski narod i kao da izazivaju novi konflikt. Znači, ako ovako se nastavi, dozvoljava da jedan terorista, praktično, jedan nasilnik, jedan režim koji je brutalno nasilje demonstrirao prema srpskom narodu i dalje bude pod zaštitom Sjedinjenih Država, i onda, znači, znamo da oni hoće da upale Evropu po svaku cenu. Jer to bi bilo nedopustivo bilo gde da je ovakva delovanja njegova su dozvoljena. Pa sad krenu i na most na Ibru. Pa čekajte, ljudi, pa šta hoćeš, rat? Pa nije to problem, srpski narod. Sa mostom na Ibru, to će da izazove veliki problem. Baš smo jutros pričali o prelistavanju. Zaista može Srbi na severu u Kosmetu će biti vrlo ugroženi. Od različitih upada, jer oni i sada upadaju na severni deo Kosmeta, ali drugim putem. A zamisli sad ako direktno budu mogli, jer koliko su mi gosti objasnili, ja nikad nisam bila na Kosmetu. Ma neće srpski narod to da trpi, Jovana. Ali kažu da direktno ulaze u tu pešačku zonu ako se otvori taj most. Pa pretukli su ljude, izazivali incidente, pisali grafite. Šta se nisu radili da izazovi u prethodnom periodu? Zamislite sad da im otvorite to i da krene sistematično provociranje našeg naroda. Pa to neće da dozvoli ljudi. Ja sam ubeđen u to. Dejan je otvorio jednu veoma osetu i opasnu temu, baš što si mi sada preduhitrio, to sam htio da vežem, odlično si povezao. A to je, vidite, kad oni hoće da otvore most na Iboru i vrlo dobro znam jednu priliku kada sam bio dole, šta to znači. Prvo su radili eksproprijaciju zemljišta i postavili su svoje baze specijalnih jedinica. Ko? A u Kurtijeva ove ekipa. Teroristi. Znači, oni su, kad su radili i na severu Kosova, znači, oni su lepo sebe pozicionirali tu pod nečijom dobrom organizacijom sa strane. Znači, postavili su, ja kažem to, ova gnezda od prilike, postavili su sve ključne tačke gde mogu da utiču za ne daj Bože kad se desi. E onda kad su to završili, e onda ide otvaranje mosta i svega. Znači, oni rade sprovođenje jednog dobrog, tajnog plana. Ali gledaj, Zorane, to je udruženi zločinački poduhvat. Apsolutno. Znači, to što oni rade srpskom narodu, i već sad su uspeli da isele jedan broj ljudi. A nemoj da misle da mi koji se bavimo time ne vidimo to. Vidi, to će biti, doći će vreme da se to napravi. I sam je jasno zašto je sve ovako rađeno i ovi što su dolazili nama, pokušavali su da umole, pa stranci, da umole našu administraciju, našu, ja kažem, komunikaciju administraciju, naš politički vrh, da pristanu na ovo. Naravno, naš politički vrh, vrlo dobro to znaš, institucije su tu, pa nismo mi odjuče. Prepoznali smo šta i kako, zato smo stalno govorili da treba izdržati. Dakle, takvi pritisci, ovo što je predsjednik govorio, znači, takvi su pritisci da prosto ova slika objašnjava to ponašanje u našoj južnoj pokrajini jasno i pripremu, znači da povežu ceo sistem tamo sa Evropom i da zapale ako je to potrebno. Kurti potvrdio odluku o otimanju 138 hektara srpske zemlje. Novinar izbačeni sa sednice opštine u Severnoj Mitrovici. Peter Stano, portparol Evropske unije, kaže da je pitanje otvaranja mosta na Ibru deo dijaloga koje vodi Evropska unija. Kosova i Srbije. Je li tako rekao? Da. Obe strane. U okviru dijaloga za učešće predstavnika obe strane. Od dijaloga nema ništa, od suživota nema ništa, od načina kako vode ceo proces nema ništa. To su ti ovi filozofi, znaš, oni filozofiraju tako za novine i za televizije. Ne, pa oni rade svoj posao za dobre plate, ja njih razumem, ali to je životni prostor našeg naroda. Ja mislim da su oni proračunali, ja mislim da trpeljivo Srbije ima isto granice. I to ovo što sad rade
je direktno prst u oko srpskom narodu koji, ako bi se takve stvari dozvolili, i ako bi Kurti i sa te strane krenuo sa svojim bornim kolima i sa svojom ergelom, ja mislim da teško bi bilo zaustaviti konflikt. I ja mislim da nije slučajno što i naša vojska podigla borbenu gotovost. Jer ovo most, ponašanje... Vidi... Ja ću skažiti jednu rečenicu. Most, otvaranje. I u stvari otvaranje puta njima. Za dalje delovanje. Prema nam. I tako, ali kažem da znaš da... Uz pomoć. Znači, ne spava niko ovde. Ovo je sad vrlo delikatan trenutak. Ako se ne zaustavi Kurti u ovom trenutku, mi ne možemo da izbegnemo dalju eskalaciju. Dalju eskalaciju. Ne, ja se nadam, ne rad. Ali eskalacija neka koja ne znamo dokle može da dovede. Oružani sukob. Lepše rečeno nego rat. Ajde tako, jer... Oružani sukob može da dovede do rata. Do rata. Nema kontrole. Znači, mora da se stavi šapa. Kao vidim da su stavili na Bošnjake ovi stranci, da su ih zaustavili da ne vilene po Republici Srpskoj i tamo i po Bosni. Jeste, kad Dodik predložio mirno razgraničenje i rekao do 20. juna ono će do kraja ide u tom razgraničenju. Pa jasno, ali su ovi krenuli kampanju, oće rat. Do 30. juna. Mislim, mi smo svašta nešto prošli istorijski, ako nešto znamo, znamo da ratujemo. Nego mi ne želimo da ratujemo. Mi želimo mir i stabilnost. Nemojte ljudi da preterujete. Dajte razumnu politiku jednu da vodimo u regionu, da izbegnemo ove sukobe koji su na globalnom nivou. Da li mi imamo partnera za to? Pa mi ne možemo, ne zavisi samo od nas cijela situacija. Ja to apelujem na ove međunarodne predstavnike. Ja ne znam kome može u interesu da bude još jedan rat u Evropi. Šta rade to? Kako je moguće da Kurtija više tolerišu? Dokle više tolerišete jednog kriminalca, jednog uzurpatora jednog? Jednog lažnog predsjednika, lažne države koju podržavate. Sram vas bilo. Sram vas bilo svi do redom. I hoćete neku pravdu i principe. Pa kakva pravda i principi? Šta još naš narod na Kosovu i Metohiji treba da izdrži od ove bagre tamo koje kakve? Sram ih bilo. Tako da, znate, sve je Srbija uradila i radi što može za mir i stabilnost. Čekajte, ali to ne znači da može da nas jaše ko kako stigne. Dejane, nažalost, njima baš Kurti oka kakve jeste odgovora. Čekaj, šta je ovo? Kurti izbacuje Srbi iz kuća. Sa njime mogu da zapale. Stani. Vrhula se rora nad narodom, na Kosmetu, nad srpskim narodom. Kurti izbacuje Srbi iz kuća. Dao im rok do 20. juna. Pod izgovorom da se radi o albanskoj imovini, vlasti u Prištini zapretile prinudnim iseljenjem. A eto, opet otimanje imovine. Izuzetno teška situacija dole i gore nego što je tu napisano. Želi se da protera. Ne sam, pa ukinuo dinar, ukinuo sve, konfiskovao naš novac iz severnog dela, znači u trezoru. Sve su radili apsolutno, a da niko nije nadležan, znači nadležni su iz Evropske unije, nisu rekli, nisu ni izjasnili se po tim pitanjima šta se zapravo izdešavao zadnjih dana ovdje. Dakle, oni sada govore o mostu. Ali oni kad kažeš, to je Peter Stan. Čekajte, ljudi moji, ba svi do jednog treba da se izreći i da mu kažu šta ćemo ušija ti iščupamo. Ma nemoj da si uradio jedan potez mimo nas više. To je ono što, vidi, i Macron, i Scholz, i svi bi trebali da čuvamo mir, čoveč. Da li je moguće da tolika neodgovornost i neozbiljnost postoji kod tih ljudi? Ja sam šokiran. To se, slažem se s tim, ali... To se ne dešava, a pošto se ne dešava, znači da oni nastavljaju dalje sa svojim planom. Znači, njih ne interesuje šta misli da će narod da strada naš, ali neće i da će naš državni vrh kako šta već njim odgovara da... Trump još jači posle presude. Da smenja ako mogu da dovedu svoje ljude. Mi smo prešli, ajde da vratimo na Trumpa. Ne, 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 važno je, pa kako da ne. Sve su to vezane tačke konfliktne. Danas slušam sa više izvora i u Americi i po Rusiji. Sad su priznali, nijedno žarište nije da nije uvezano sa trenutnom globalnom situacijom. Sve što se dešava je u stvari traženje slabih tačaka, pokretanje njihovo, stvaranje problema onoj drugoj strani. Znači, to je jedan dinamičan proces gde oni nemaju komunikaciju, gde su oni u ratu već, oni nisu direktno u sukobu oružanom, ali proksi, ono što pričaju, preko trećih strana, stalno se nalazi način da se sukobljavaju. I sve žešće, sve brutalnije i sve manje šanse da se očuva mir. Jedina nada, moguće, ne znači da će se desiti to, je promjena u Sjedinjenim Državama. Bajdenova administracija ogromne štete nanela po svjetski mir i naravno po njihov status u svetu i po njihovu situaciju unutrašnju. To će se tek rezultirati. Ogromna korupcija na svim nivoima.
I to je jedna neverovatna situacija da su Sjedinjene Američke Države postale oaza korupcije. To je za mene nešto što ja doživljam kao lični poraz. Trump jer sam još jači ogromne, posle presude. Ogromne nade u Sjedinjene Američke Države. Trump još jači posle presude. Narodi milijarderi zasipaju ga novcem. Mogu da ga zatvore, ali ne i da ga pobede. Samo su neki naslovi. Black moramo Rock, da idemo na Milana Raonića. Ako, evo, BlackRock izjasnio se. To je najveći investicioni fond Sjedinjene Američke Države. Globalni. Znači, na svetskom nivou. Je podržao otvoreno Trumpa. Znači, to je ta jedna... Kaži, duboka država. Ali to znači da je oni elementi duboke države koji su pre štitili Bajdena menjaju tabor. To je po meni poruka. Jer mi smo nekad Maska prepoznavali... Zato sam rekao, nije bitno da li je Trump, da li je Bajden. Bitno je sistem. I taj sistem oni će apsolutno da pređu i da podrže da bi zadržali sve ono što su decenije. E, ne znam da li ste čuli, ali pojavila se jedna ozbiljna stvar. Na benzinskim pumpama dele kao priveske u kojima su čipovi, gde rumunski kriminalci, inače to je rumunska prevara, teška, mislim, nije prevara, nego vrlo ozbiljna stvar, kao dodeljuju ti to besplatno. I onda preko tog čipa, preko priveska koji ti daju, prate tvoje kretanje i prate kad si u stanu i kad nisi obijaju stanove. I mi smo, nama je to javljeno našoj redakciji. Milan Raonić istražuje sada tu priču. Da, da, da. Ja sam nazvala tu temu, mislim da sam nazvala rumunski kriminalci. Vidi, ide leto, sada idu odmori. Na pumpama preko privezaka sa čipovima ojadiše narod. Rade, rade to i to su i Bugari isto radili sa kolima kad su krali. Sve to ima svoje povezanosti. Sad ćemo da vidimo što se tu događa. Kao vam naivno. A sve to u jednoj mreži delovanja... Zoran ti je za bezbednost. Sve se to radi, imate kao imate lokalno delovanje, lokalno institucije, pa imate i republičke. Dobro, ajde, Milane, o čemu se tačno radi?